ono što je povod ovog našeg dolaska u gimnaziju je obeležavanje značajnog datuma 143 godine postojanja i rada Pirotske gimnazije, koja je osnovana 1878. godine kao trgovačko-zanatlijska škola, nakon toga već posle godinu dana je transformisana u gimnaziju i od tada traje. O istorijatu, o tome zbog čega je gimnazija značajna, o tome kako će biti obeležen dan škole sa direktorkom ove obrazovne ustanove, Ivanom Kostadinović, ima nam uvijek i puno srce, bit ću malo lično ovoga prepodneva, ali verujem da su lični svi oni koji su bili đaci Pirotske gimnazije. Tako je. I meni je srce puno, moram da kažem. Ja sam đak i dugogodišnji profesor ove škole, 143 godine, rođendan i jedan praznik, rekla bih praznik za ceo grad, vredan divljenja i poštovanja. I kao što ste i videli u programu aktivnosti, mnogo ih je, tako smo isplanirali, to ova škola zaslužuje, svi učenici i profesori koji u njoj žive, rade i uče zaslužuju i zapravo toliki broj aktivnosti govori o tome koliko ova škola stvara obrazovanog, široko vaspitanog i duhovno obrazovanog čoveka. Mnogo je učenika, mnogo profesora prošlo kroz školu, ovu školu, evo, za vek i po skoro i zaista se svi ponosimo time. Mora se priznati da se negde uvek oseti duh svih onih koji su ovde i predavali i stasavali, pričamo o nekim minulim generacijama, ali pričamo o deci koja će tek menjati svet, deci koja ovde i odavde u stvari izlaze spremna da osvajaju neke nove nauke, ali tako da se usavršavaju, ali s ponosom da ističu da su bili đaci Pirotske gimnazije. Tako je. Mi volimo da kažemo da je ovo škola koja nas je odnegovala i u kojoj mi sada negujemo neke nove generacije, škola iz koje smo mi izrasli, a sada pomažemo da neke nove generacije, savremene, izrastu iz ove škole u odgovorne i uspešne i pre svega dobre ljude. To je pokazala svih ovih decenija unazad. Naša škola godinama predstavlja simbol našeg grada, intelektualno jezgro grada, dala je gradu i uopšte našem kraju, zemlji, pa i svetu, rekla bih, velike stručnjake. Iz ove škole najpre su ponikli veliki matematičari, naučnici, stručnjaci u prirodnim naukama, u tehnici, medicini, profesori, lekari, koji su slavu naše škole i našeg grada pronosili širom sveta. Takođe, dala je izuzetne pravnike, ekonomiste, akademike, ti ljudi, srećemo ih svakodnevno na ulici u našem gradu, svi oni sada su direktori nekih ustanova u gradu, škola, ustanova kulture, preduzeća, ti ljudi sada su gradonačelnik, načelnica okruga i prethodni načelnici okruga, ti ljudi su sada direktori vodećih kompanija u gradu koje pronose slavu ovog grada u zemlji i svetu i mi se svima njima ponosimo. Da se podsjetimo takođe da ovde rade i da su radili izuzetni profesori, posvećeni ljudi, vredni, marljivi, posvećeni svom radu, učenicima kojima je nauka, znanje, vaspitanje mladih ljudi, životna misija i opredeljenje. Eto, sticajem okolnosti u školi su radili Radoje Domanović, Stevan Sremac, izuzetni književnici i zapisani su na stranicama i u školskom letopisu naše škole. To je sve ono čime se ponosimo, zbog čega ova škola, naš grad, zaslužuju ovakav jubilej, ovakav praznik. Kad kažemo jubilej, uglavnom se misli na okrugle godine, ali ja zapravo mislim kada je naša škola u pitanju i kada je bilo koja obrazovna ustanova u pitanju, svaka godina postojanja treba da bude jubilej, jer se time ističe značaj obrazovne ustanove za kraj u kome živi i radi. 143 godine postojanja i rada, centralna svečanost je svečana akademija, ali naravno svi ovi dani su u znaku u prazničnom duhu, je li tako, mnogo aktivnosti iz različitih oblasti, čitali smo vesti minulih dana, informisali javnost, ali nije na odmet da kažemo šta je ono što će biti okosnica ove nedelje. Ove sledeće nedelje predstoji nam niz aktivnosti, ono što jeste centralno jeste subota 22. oktobar, dan u oči samog dana škole, jer dan škole je 23. oktobar, nedelja. U subotu u 12 sati u svečanoj sali biće svečana akademija koju su pripremili naši učenici i profesori. Priča teče dalje i pričanju kraja nema. To je citat Ive Andrića iz njegove besede o priči i pričanju i mi smo zapravo hteli da obeležavanjem ovog praznika i rođendana škole na neki način
način obeležimo i 130 godina rođenja Ive Andrića, jer knjiga, oktobar, jeste mesec u kome obeležavamo dan škole i to možda nije slučajno. Oktobar je mesec i kada se obeležava Dečja nedelja i oktobar je mesec knjige i evo i Andrića, a knjiga i ljubav prema knjizi su najjače osjećanje i obaveza u ovoj školi. Tako da kažem, akademija će biti u 12 sati u subotu, u ponedeljak će biti prijem za nagrađene učenike i mala priredba za njih, jer mi smo povodom dana škole raspisali nagradni literarni likovni fotokonkurs i konkurs za najbolji filmić i tu već imamo mnogo pristiglih radova, komisija odlučuje ovih dana o tome, nagrade će biti uručene u ponedeljak deci, a u subotu na akademiji biće pročitane imena i najbolji nagrađeni rad. Takođe, ono što bih izdvojila jeste i književno veče koje će se dogoditi u sredu 26. oktobra, kada će naši učenici koji stvaraju poeziju, prozu, stvaralaštvo bilo koje vrste, imati svoju promociju ovde i sa svojim profesorima književnosti razgovarati. Takođe, interdisciplinarni multimedijalni čas srpskog jezika i scenskih i audiovizualnih umetnosti koji će biti sutra. Dakle, puno aktivnosti, radionice i kviz na francuskom jeziku. Imamo i sportska takmičenja, posle dosta godina vratili smo i revijalna sportska takmičenja u program obeležavanja dana škole, tako da je to interesantno, igraće odbojkašku utakmicu devojčice četvrtog razreda protiv dečaka četvrtog razreda, košarkaške rukometne utakmice. Veliki broj učenika i profesora uzeo je učešće sa jednim novim elanom, voljom, jer se svi radujemo prazniku škole. I na kraju ovog razgovora u jednoj, dve rečenice, gimnazija ide u korak sa vremenom, prati nove tehnologije, prati svo ovo osavremenjavanje, ne možemo da kasnimo za onim što je svet, je li tako? Šta je ono što će biti okosnica ove školske godine koja je tek počela, kakvi su planovi, minule dve godine nisu bile lake, mnoge aktivnosti su negde zaustavljene ili u nekom manjem obimu realizovane, znamo iz kog razloga, ali šta je ono što će obeležiti ovu školsku godinu? Ovu školsku godinu obeležit će nastavak međunarodne saradnje. Već sada u novembru od 14. do 18. novembra učenici bilingvalnog odeljenja prvog razreda biće gosti svojih vršnjaka u školi Orce Nikolov u Skoplju. To je ona međunarodna saradnja koja je otpočela pre nekoliko godina, dve godine pauzirala zbog opšte situacije, sada nastavljamo. Zatim u martu bi trebalo da učenici drugog, trećeg i četvrtog razreda bilingvalnog odeljenja idu u višina usavršavanje. U julu mesecu tradicionalno profesori, a planirali smo i za kraj aprila i početak marta ekskurzije za drugi, treći i četvrti razred. Još da kažem što se tiče osavremenjavanja savremenim tehnologijama, ovih dana baš nekako se lepo poklopilo, sećate se da je škola dobila sredstvo od Ministarstva pravde, ovih dana zapravo stiže i ono što smo kupili od tih para, a to je dodatak za računarsku opremu u učionicama za specijalizovano odeljenje IT i specijalizovano odeljenje za učenike sa posebnim sposobnostima za scenski i audio-vizualne umetnosti. Takođe, TV uređaji većih dimenzija koji će služiti umesto dosadašnjih projektora. Znači, sve činimo da za našim računarima i u našim školskim klupama stasavaju uspešni, obrazovani, savremeni, dobri i odgovorni mladi ljudi. Hvala vam na ovim informacijama. Naravno, nastavljamo priču i ove nedelje i sledeće nedelje, a sve u znaku obeležavanja rođendana Pirotske gimnazije. Hvala još jednom. Hvala i vama.